Oni su dao više Karlo, svake 15 minuta dođe. Mislim, to tada nije bilo okej od tebe. Čovjek se izgubi. Što ja se izgubim? Ja, opet ova mapa pun mi je kurac. Jebote bog. E, ne boga. E, nemoj da krenem. Dalje. Ja ne vidim ti... koja je označio. Ja isto ne vidim. Ja vidim svoj, a ne ga ide. Ja vidim i svoj. Ja da se vidim tuđi muški na. Kao prvi pušku nalazi da se nokam, ja nalazim. I meni je sad sat neki sa koja je retro lan. Meni sad nema ništa, sad mi je super FPS, sve mi je super. Evo opet sat. Još to sam rekao nije sat! A koji na to je nešto zbog ilici. Šta vas muči, neko užim. Pa ne možete na onaj dio, vidimo na ovaj dio. Kaže, kad mi se sat uči. Na ovaj vam dio retro idi. Na lijevi. Ja tam, ovaj nema. Evo, krenu ja na hangar upravo. Rekao sad na hangar, rekao sad da sam na hangar. Pa nisam značio ništa. Da, veze, o hangar. Joj, da uzmem, da bog, da bog, da sad. Je, zašto više na drugu stranu skriz? A jebote, pa ti slušaš šta sam mi sad rekao. Oj majko, koji je ovaj bot? Ej, stala igrica, a nije to si stao. Čovjek mi pokupi metke na njih pušku. Pa jebe mu mater. Evo ti metci su. Dao sam ti maš pušku zez. Dobro, dao sam na tebi metke 60 komada na podusu. M4-ka, ajde. Ja SLR M16. Pa došao, dolazim do vas. Ajde, potec. Po nas dolaziš. Čuti, došao sam dobro ljudi, došao sam dobro ljudi, čuti. Jesi. Pa nisam ništa rekao. Jo, jes dobro sutra nema škole. A te još nije ni prek sad. Pa to sam mislim. Prek sutra nema škole. A šta je prek sutra? Sutra ne moram učit ništa, bog te. A kao? Šta je prek sutra? Kod nas praznik jebog. A neki dežavi. Koji? Kod nas. Neki. U vas. Da, neovisnosti. Neovisnosti. Ljubosti nije. Da, neovisnosti neki država. A daj, da bog da vam. A vi nemate to vidjeti što država. A joo. Mi nisam neovisni još uvijek. Mi smo viši nivo država. Tri predsjednika jebog. A vidim ga. Di je? Nije, ono je lutka u kući. Da, to je lutka, to sam ja vidio. To je i mene jebalo, sad ja krenu pucat. Ovo mi naći, s jedne strane smo mi, s druge strane su oni. Ali njih ima više. Dobro, nema veze što njih ima više, koliko sad, ko sad to... To niko sad ne gleda. Njih je 15, treba mi imamo jednog unutarnjika. A ne, ti si došao već ovdje. Alo, nemoj se ti zezat. Imamo špinira. Onda je 4-4 smo. Nije nego njih ima... A ono je lutka jebote. Pa svi smo pokli isto lutki. A bolju sam Hedaru složio lutki nego čovjeku. Znaš kako sam je pogodio? Pa možda zato što se ne može micat ono. Svejedno frajeru da je piko naprodio tako osto dobio bi head. Joj, ovaj tu u govnar ima... Šta? Imam mesela. A imam... 4 puta scope na jebenom... Daj meni. Nadam ti kurac. Nema SLR jebote, ti imaš kurac. Evo ti onda. Ja imam Q2. Ja imam već 2x, imam pun kurac. A onda dobro, sad trčim se jedno prema tebi. Ja znam di si. Ja mi novem teo nije. A dobro, kao Benja. Ma, strenat te mutra na toj kući hoće. E, daj. Kao što Hula pjeva, neće meni da li ima biti kapija. Ljubav, ne znaš šta je. Češ 2x za redot. Jel znaš ti to od Huleta? Ne, već imam 2x. Kako ne znam, nam pjesku napad. Neće meni Delina bit kapija. Idemo mi prik kapije. Ajmo. Kako je kapija? Idi lika na vama na kontejnjera, puste ga, puste ga. Gdje? Na vama kohangara skače lik, bar ne znaš šta radi. Pazi, retro ideš na njega, glupane ona. Stavu se. Tu negdje ispred tebe. Lik je skočio s tog nekog kontejnjera vama, desno. Pasta, kam pa se tu ne? Ispred nas ne? Eto ga. Može me neko dić? Može. Dište ga, dište ga. Uđi unutra ovdje, ja ću. Tu sam. Evo ga drugi, pusti ga, dvojica. Samo uđi unutra. Mokan, jedan. Čekaj da ovdje. Evo treći. Da, četvorca. Pomozi mu. Trči. Za zida, evo ga. Završao. Bijež. Sen, još jedne, za zida. Ma umrli su svi, a mi nisu umrli. A hvala ti Bože. Ej, nešto je od mene.
Neka, neka killiš ti od mene, ajde. Pa, sa bojica krenuli diz... Pa da, da me dođeš dić možda. Uzmi sve. Uzmi sve. Izvini, molim te, mišljaš nas da si odapeo. Koji ste vi pacijenti, majko? Ja ga uhito dva puta, nisam... Mogu, dojica krenuli diza na mene, troje... Susu. Ja sam trčao iste sekunde kad ste krenuli. Jesi, isto sa trčao i kao sme noka. Gdje meni KBU? I krenuo sam ga pucat da te ne ubije, odmah sam. Če sam me čovjek pukao, mi još nije smeta kada me dovrši. Pa krenuo sam ga pucat, nije on dobro reagirao. Jesi buk te. A što ništa odmah dvojica da idemo na njih, va? Mog smo i se ubiti. Pa dizao sam čovjeka, kako da... A vas ste ga dvojica dizao. Ja sam ga dizao, ne znam što je on radio. Dobro, a Sven, gdje je Sven bio? Ja sam išao gledat drugu stranu, zato što ja da igram ošobi s druge strane. Hej, Adove mali. Imate tu 6 puta. E, daj mi za QBU. I daj mi ovo. Ovo je nepošteno. Pošteno bilo da je Sven umro, a ne ja. Jel tako? Majke mi, jel tako je točno? Ja i prvi, em vidio, em jednu, no. Em ne dovršio. Ako ko pita, Sven je. O ne, Sven je. Sa Sven je čuk, ja rećemo. Dobio si Sven. Pa dobio kill, ali mrtav. Kako je koris bukte? Ajde šuti, navikni se, ja sam dosad klipao svaki put, ajde. Jeste, ali ja nepošteno. Pa i ja sam isto pošteno. Ja sam išao. Ja sam sam isto uvijek... Pa pošteno shotgun ga sam... Ja sam sam na njih trojici išao... Pa ja sam isto uvijek išao za višli cilj, ali eto. Pa dobro, niđa vezi, trebalo sam bar dvojica da smo sve na njih išli, ubili bi si u. Ja sam uvijek išao. Ja sam isto išao za viši cilj, ali eto. Pa dobro, ti si... Napo na manji. Ti si bio, uznaš pomoć, ja. Triks ovdje ako nekom treba. Helmet 1. Vidio sam neku pušku tamo, a mi se... Evo ovdje helmet 2 ako nekom treba. Meni. Neti tu u hangaru drugom. Okre. Luton ovaj barrel vidim prazan. Tamo je rekao kar. A ono kurac. Eto je tebe, neko. Tu, gore tu, alo. Šta? Desno, eto je gore. Gle ovo, gle kak stojim. Tu si rekao. Popni se. Šta sam rekao? Ima i na drugoj strani još jedan. Može. Treba 5 pre 6. Kaj je ovo tu? Kar? Ne, nije ovo shotgun. Jel tako da sam i ja mislio? A vidio sam 7.62 pa nisam bio sigurno. Neka ti, neka ti. Ajmo zona. Ajmo mi neku poziciju. Šta mišljena? Pozicijon za uzet. Evo ovo tu će vam zavljati. Ojebote. Evo ovdje ću u kemp. Ajmo svi trojica leću ovdje. Ti vidite, jebote, pa to je sam zvan. Što ima veze, umrije ćemo zvan zvan. Et, viš da bolje nekad biti zvan zvan. Zašto, ja sam se okrenu vama... Da pitam zašto... Šta sam stisao? Gdje li, gdje su oni, gdje su oni? Ne znam. Ravno, 300, ravno 300. Iza mene. A jedan gore na... Isusa ti boga. Ja tebe nokalo... Kak tebe nije nokalo, jebote. Ja sam bio brži. A ti nemaš kako je. Rekoh, bio sam brži. Gole, već na 335, jedan te napušta. Bome nije, bome nije. Eno ti ga drugi... Drvo, drvo. Sven, Sven, pričaj. A bok te! Ma ne vidiš nikog. Vidim ga, iza dedete, da. A jebote, pa to sam već ja rekao. I ja, i još sam još, sljedeo sam još došao. Da, vidim. A sam ti legni, legni negdje nestani. Ti neš pobjedit. Solo si na njih dva skoda. Solo si na dva skoda, jebote, ne. Dobro i? Eto. Sad možemo, sad se svi šlažimo da je Sven zezno. Normalno. Ja sam... A bohte. Jesi slažiš i ti? Slažim. Ja se slažim. Eto. Jednoglasno.